Sa nama Aleksandar Kujučev, inače je predavač na festivalu Fotorama 02. Predavali ste o modnoj reklamnoj fotografiji, pa eto ukratko šta biste nam rekli, šta je potrebno jedan fotograf da zna ako želi da se bavi modnom i reklamnom fotografijom? Pa ja mislim da ono što je najbitnije, što ja prepoznajem kod uspešnih drugih fotografa, izraziti svoju ličnost. Mislim, tehnika se nauči, ima jako puno fotografa koje vladaju kvalitetnom tehnikom, ali da bi neko stvarno bio uspešan u modnoj fotografiji, znači bitno je da izgradi svoj stil. Znači da ljudi prepoznaju njegove fotografije i bez potpisa i da ga zbog toga zovu da bi radili sa njim dalje i da stalno se usavršava, znači da nikada ne misli ko je sad sam najbolji i to je to, nego da uvek nešto novo pokušava da eksperimentiše, znači da se nikad ne opusti, nego da uvek pokuša nešto ili bolje, ako ne može bolje, onda drugačije. U redu, a da vas pitam, pošto ste radili za mnoge svetski poznate brendove i radili ste za mnoge magazine, da li oni odaberu fotografiju koja se i vama lično sviđa ili recimo nekada budu odabrane fotografije koje vama se i ne sviđaju nešto baš pretjerano, ali se njima dopadnu i vi to uradite za njih? Pa, dešava se recimo često kompromis, pošto mi kad odradimo snimanje, nađemo se posred akciji i onda krene odabir fotografije koje treba da uđe recimo u neki modni editorial ili tako nešto i tu sad svako ima svoje viđenje. Ja kao fotograf gledam koja je fotografija dobra, modni urednik gleda da li mu se vidi ili urednica, da li se vidi dobro tašna u kadru, da li se vide neke minđuše zato što je neko tu bitan oglašivač u magazinu, pa je bitno to da se predstavi na što je mogući bolji način i treći, recimo, neki od tih magazina imaju neka stroga pravila, takozvane licence, tako da oni, recimo, zna se kakva treba da izgleda devojka, kako ona, čime treba da zrači određena, tipa kosmopolitan kao Cosmogirl, gracija, devojka i tako, znači to sad ja često moram da se prilagođavam tome, često mi ne ide baš tako, mislim nije mi tako lako pošto imam neke svoje ideje, ali uvek je to stvar dogovore, na kraju uglavnom smo bili svi zadovoljni. I evo, pošto ste danas ceo dan prisutni na festivalu Fotorama, imali ste priliku da vidite i predavanje. Šta mislite uopšte organizaciji festivala Fotorama, uopšte o koliki je značaj u Srbiji da postoji jedan ovakav festival i da se prosto mladi ljudi koji su neafirmisani, afirmišu na neki način, nauče nešto novo? Pa mislim da je sada tvoje pitanje u stvari i odgovor u isto vreme, znači jako puno znači u Srbiji da ima ovakvog festivala, mislim da je ovo jedini u stvari, da li imaš neki, mislim bar koliko ja znam je jedini, samim tim je njegov značaj još veći, nadam se da će biti više, a znači svima, jer čujem da je te izložbe mladih i kao dece i to mi žao jedino što nisam video, to verujem da je bilo jako zanimljivo i organizacija je dobra, s obzirom da vam je tek druga godina, ne primećuje se, mislim, par koliko sam ja ovo iskusio, sve je teklo super, tako da sve pohvalno. Hvala vam, hvala što ste gostovali na Fotorami i eto, nadam se ćemo se sledeće godine ponovo da pošli. Hvala vama što ste me pozvali, bilo mi je drago i lepo je. Lepo je Kragujevac, baš smo se lepo proveli. Hvala. Hvala.